Dobro jutro Srbija i dobro jutro svima koji nas gledate, ma gde se nalazili, ovo je Happy televizija i evo još jedne gošće sa interesantnom pričom kod nas u studiju, to je dr. Gordana Nikić, psihoterapeut, trener i supervizor, pored toga i profesor, inače doktorka psiholoških nauka. Dobro nam došli. Dobro jutro. Da. Ranjivost, to je naziv interesantne knjige povodom koje sam vas pozvala u studio. Elaine Aron je autorka. Ona nije mogla ovog jutra da bude sa nama. Da, to je iz opravdanih razloga. Ne lete avioni toliko rano. Prevazilaženje emocionalne preosetljivosti. Svi smo u nekom trenutku osetljivi, manje ili više, ali zaista postoje osobe koje su preosetljive. Mnoge majke to znaju kada su im deca preosetljiva, a mnogi od nas to znamo jer smo i sami hipersenzitivni, a često naša okolina se ponaša prilično bezdušno. Ili barem preosetljive osobe to tako čitaju. Jeste. Elaine Aron je zanimljiv autor, kao ona je istraživač u ovoj oblasti, da kažemo, ona je vodeći svetski autoritet vezano za pitanje emocionalne preosetljivosti. I profesor je naravno istraživač, međutim ono što je zanimljivo, ona ovu knjigu piše iz sopstvenog iskustva. Ona je jako preosetljiva osoba i mislim da će u tom smislu čitaocima biti zanimljivo i autentično štivo. Da li je možda rođena u znaku ribe? To zaista ne znam, ali vrlo iskreno i vrlo istinito govori o svom životu i tome kako se borila sa ovim, ajde da kažemo, problemom. Mada ona započinje priču da i voćne mušice i delfini i mnogi životinje, odnosno većina životinja, a i mi ljudi, imamo među nama predstavnike emocionalno preosetljivih. Kaže da nas ima 15 do 20%, ako je verovati. E pa dobro, evo ono što će sve ljude zanimati, recimo, veoma osetljive osobe i zaljubljivanje. Pošto se vi inače bavite bliskim odnosima, porodičnim, prijateljskim, kako preosetljive osobe, da li one beže od zaljubljivanja, plaše li ga se ili se previše vezuju i kako uopšte održavati vezu, bilo da ste preosetljivi, bilo da je vaša partnerka ili partner? Da. Ove osobe se češće zaljubljuju i o tome govore od ranog detinjstva. Veoma im znači partnerski odnos i kada je ona pravila neki profil tako ličnosti, mada to naravno, to je generalizacija, ali valja to da kažemo ipak. To su obično ljudi koji su jako kreativni i koji imaju talenat i za ljubav i za strastvenost. Tako da njima sfera partnerstva, bliskosti i prijateljstva mnogo znači. To je ono što ih odlikuje. Ujedno, oni su osetljivi, znači njihov nervni sistem je osetljiv. Znači oni dolaze na svet sa takvom predispozicijom, dakle nisu oni slabići koji su nespremni da se suoče sa životom, nego im je prosto takav karakter i ličnost. Jeste, jedna od velikih uvreda za ljude koji su emocionalno preosetljivi je reći da nisu društveni, da su osetljivi mnogo i da su povučeni. To negdje ne odgovara istini. Obično misle, čak vrlo često povezuju osetljiv jednako neurotičan. To je predrasuda sa kojom se Elaine Aron uspešno nosi u ovoj knjizi, zato što to jednostavno ne odgovara istini. To su ljudi jednostavno koji imaju drugačije talente. Njihov mozak drugačije procesuira informacije. A je li to njima smeta? Ranjivim osobama, to što su preosetljivi? Nije lako odrasti i živeti sa njim. Zamislite sad situaciju da svaku informaciju koju dobijete iz spoljašnje sredine, da ona na vas deluje prosto jače nego kod drugih ljudi. I vaš mozak ima predispoziciju da je drugačije procesuira. Dakle, da je dublje procesuira. I da, kako kažu, nemoj da primaš k srcu. Jeste. Oni više primaju k srcu. To je jako bitno za umetnike, recimo. Jeste, jako je važno za umetnike, uopšte za kreativne osobe. I takva deca se vrlo rano usmere na umetničke, da kažemo, profesije. Oni su dobri posmatrači. Znači, to možemo da pretpostavimo ako su nam deca osetimo da su osetljiva, da su malo osetljiva od ostalih, da imaju predispozicije da budu kreativni, da budu umetnici, kreatori, dizajneri. Kako s takvom decom? Kako se boriti sa takvom? Kako ih podizati? Jer mogu da budu neke metode da vi njih kinjite, pritiskate da bi ih učestvovali, a u stvari ugrožavate njihovu ličnost. Naravno. Jako je bitno da podržimo decu. Rekli smo, svako peto dete je takvo. Dakle, da ih podržimo, upravo da poštujemo njihove talente i njihove sposobnosti. Oni su drugačiji. Primetit ćemo da su to deca koja teže psihološki podnose promene. I tu je zadatak nas roditelja da ih na lep način, dakle, poštujući to kakvi oni jesu, da ih na neki način pripremamo za život, da ih navodimo da prihvataju te promene. I to je najveći doprinos kao roditelji koji možemo da damo. Pokazala su istraživanje, o tome govori ona u ovoj knjizi,
da deca koja odrastu u takvim uslovima, dakle uz podržavajući emotivno stabilne roditelje, takva deca postižu izvanredne rezultate. To su oni veliki humanisti, umetnici, tako, muzičari. A interesantno mi je ta činjenica što ste rekli da neko ko je sposoban da bude kreativan nije spreman na promene. Vidite, znači na neurološkom planu, znači postoji, kad se kaže dublje procesuiranje i preosetljivost na promene, to je nešto što je, takva je prosto struktura takvih ljudi. Oni su spremni na promene, ali ih teško podnose. Oni su spremni, ali im je teško, oni to teško podnose, zato što njihov mozak drugačije obrađuje informacije, dakle dublje. Sad zamislite situaciju. Što se više vezuju, jel te? Jel se možda više vezuju, pa im teško, mislim, bilo za ljude, za mesta, za situacije, za život? Naravno, kad se kaže procesuiraju, znači oni obrađuju na kognitivnom planu i na emotivnom mnogo više svaku informaciju koju prime iz okruženja. Da. To je ono što je osnovno i njime u tom smislu, znači njihov mozak to tako radi, bez obzira da su oni svesni toga ili ne, znači oni uvijek imaju odloženu reakciju. Prvo razmišljaju, pregledaju, pogledaju, razmisle pa tek onda deluju. Znači njihov mozak tako funkcioniše i druga stvar koja je jako bitna na njih, stimulusi sa strane jako deluju. Da. Dakle, sve ono što je nama, kad na primjer vi izađete u tržni centar, vi posle toga možete da izađete na ručak, tako, da nastavite život, preosetljivi ljudi će posle toga obično tražiti da budu malo sami. Da. Njima je potrebno malo više odmora. Yes. Upravo zbog te obrade tih svih informacija. Yes. I na njih okruženje, tuđe emocije, mnogo više deluju. Da. I empatični su, jel? Vrlo su empatični i ne samo da su empatični, oni su prosto podložni proučavanju emocija. Ako pitate preosetljivog kada uđe u ovaj studio kod vas. Da. Čovjek koji nije preosetljiv će zapaziti nameštaj i reći će neke osnovne stvari o vama ovde. Da. Preosetljiv čovjek će detektovati emocije, reći će da li ovdje ima konflikta, da li svi slažete se, ne slažete, kako se osjećate. Znači ta vrsta, oni su kao upijači. Jeste. I to je njihov, da kažemo, nešto kroz, sa čim se oni nose u životu. Tako, i zbog toga je njima teže. Kakvi su u poslovnom okruženju? Ok, znači rekli smo, ako ste roditelj preosetljivog deteta, kako da ga razumete, ali šta ako ste mu poslodavac ili ako ste vi preosetljiv, a poslodavac ste? Ono što se prirodno dogodi, to je da se ovi ljudi, kako Ellen kaže, pripremaju za profesije koje su obično ili usmerene na savjetnički rad, napredobili su psihoterapeuti, pravnici, savjetnici, lekari, ili su umetnici, istoričari. Aha. Dakle, oni i teže najčešće takvim strukama koji će im obezbediti neku vrstu izučavanja, mira. Da. Tako ili da, brige o drugima. Jeste, ono što je njihova jako dobra osobina, oni lako uče. I to je ono što poslodavci kad ih upoznaju, kad razumiju te njihov ritam, da kažemo, rada, mogu da dobiju jako dobre rezultate od takvih zaposlenih. Dakle, to nije nikakva, obično se kaže, pa preosjetljivi ste, to je neka bolest. Ne. To je predispozicija nervnog sistema i jako je bitno da naučimo u zreloj dobi i svi mi, ako imamo tu crtu i naša deca, da svim izazovima života odgovaramo, da se svemu islažemo. Ova psihoterapija za koju sam ja edukovana, REPT, ona baš insistira na tome da se radi na tom jačanju emocijalnom, da postanemo emocijalno robustniji, znači sa boljim emocijalnim mišićima. Koja je razlika između osjetljivosti, stidljivosti i zatvorenosti, odnosno introvertnosti? Velika razlika, zato što stidljivi ljudi se najčešće plaše da neće biti dovoljno prihvaćeni, da ih neće razumeti i negde pokušavaju taj svoj deo intime da se čuvaju. Introvertni su također usmereni na svoj unutrašnji svet, tako bolje funkcionišu. A osjetljivi ljudi mogu da budu i ekstrovertni. Osjetljivi ljudi vrlo često vole društvo. Dakle, to ne možemo da izjednačimo. Komunikativni su. Njihov nervni sistem je jednostavno osjetljiv. Dobro, lepo je da znamo prosto da to nije ničija volja ili odluka, da je slabić, nego da je takav. Takva konstrukcija. Jeste. Ono što je važno, to je da šta se dešava preosjetljivim ljudima? Pošto društvo u kome živimo je više agresivno, ali tako? I oni jako trpe posledice toga, počeo od ranog detinjstva. Međutim, valja pomenuti koliko je taj uticaj važan, na primjer, kod drugih kultura, u Kini ili u Japanu. To sam htio da vas pitam, s obzirom da smo mi jedno takvo društvo, a ima mnogo mirnijih društava od nas. Jeste. Kod njih se cene deca, na primjer, u vrtiću, u školi, koja su mirna, sramežljiva. Čak na mandarinskom, koliko se sećam, tih miran znači dobar. Čak i u našem jeziku postoji to mirno dete, dobro dete u prošlosti. Da. Ali generalno u zapadnoj kulturi takva deca se smatraju
nezanimljivim za druženje. Da ti kažem, roditelji vole kad je dete mirno zato što mu je lakše da to dete hendluje. Međutim, današnje društvo i današnje vrednosti, sistem života i ekonomska situacija su nam nametnuli potrebu za borbenošću da bi se postignuće desilo, da bi ta deca bila uspešna, da bi se izborila sa svim pošastima koje nosi savremeni način života i onda se prosto od ljudi traži da se pokvare na neki način. Da ih pokvarimo, da je lakše idu kroz život. Kaže, mogu si dobar, nećeš da se snađeš u životu. Mogu li preosetljive osobe uopšte da izdrže takav pritisak? Naprosto ja mislim da roditelj mora da prepozna kakvo je njegovo dete i da ga ne forsira na nešto što je suprotno njegovoj prirodi. Isfrustriraće ga. Da, ovako... Kao i partner. Jest. Jako je važno to samo prepoznavanje. Znači i prepoznavanje kada su naša deca u pitanju. Da. Dakle, da prepoznamo da to zaista jeste jedna crta, jedna naša osobina i da... Međutim, jako je važno da naučimo dete da se suočava sa životom i da se suočava sa stresnim i neprijatnim situacijama, bez obzira na ovu vrstu preosetljivosti. Znači, ovakvi ljudi najradije vole da budu sami, da budu u svom okruženju, da se mnogo ne izlažu svetu. Ali to nije dugoročno dobro za njih. Ali nije tako, recimo, ja sam preosetljiva, ali sam izuzetno, se izlažem, jako se puno družim, kako da kažem, izlažem se godinama, ceo život stimulusima iz spoljašnjeg sveta koje moram da prerađujem, a nisam nikad zatvorena u sebe, ni posao mi nije takav. Drugo, za nekoga ko je preosetljiv, ja sam dosta daleko dogurala. Realno, sad govorim o ličnom iskustvu. Sigurno su iskustva različita. Naravno, to je dobar primer, u stvari, kako preosetljivi ljudi valja da funkcionišu. Ali borimo se. Preki dan mi je čerka rekla, pa ti si slaba. Ja kažem, da, ja uopšte nisam slaba. Ja, iako sam slaba, ja se sa tim suočavam. Ja to pobeđujem. Nismo svi rođeni jaki, ali se borimo. Ali da batalimo malo preosetljive, nego, pošto se vi bavite inače bliskim, porodičnim i prijateljskim odnosima, kako da se nosimo sa, na primjer, razlazom sa bliskim prijateljem ili drugaricom? Ili sa partnerom. To je, pa da, ali o partnerskim razlazima dosta se govori i dosta se piše. Ali kažu da je razlaz sa dobrom drugaricom možda još i teži od razlaza sa dečkom ili sa devojkom. Jeste, zato što posebno ako su u pitanju ta dubinska prijateljstva, ako su to osobe sa kojima smo proveli veći deo života, ako su to osobe s kojima smo emocionalno jako bliski, naravno to ostavlja prazninu. Kod ovih ljudi, da kažemo, kod preosetljivih, to je još i teže, s obzirom da oni tu vrstu, jel tako, uopšte životnih promjena, pa i gubitak bliskih osoba dublje doživljavaju. Tako da u tom smislu... Kako vi savjetujete, mislim, prevazilaženje problema sa nekim ko vam je blizak? Sa dečkom, kad se razilazimo, mi se mirimo, svađamo, dajemo drugu šansu, dajemo treću šansu, jedan drugom se izvinjavamo, nisam hteo, nisam htela, nikad više neću. Šta se dešava sa prijateljskim odnosima? Zanimljivo je, prijateljski odnosi su jako slični partnerskim odnosima. Samo se u jednoj stvari razlikuju. To sami znate. Znači, afektivnu vezanost imamo u prijateljstvu, ako nam je duboko prijateljstvo. Imamo i brižnost koja postoji u partnerskom odnosu. Je li tako? Samo seksualnost ili seksualno zadovoljstvo je nešto vezano. Ali šta je sa zavišću? Sve da drugog ima. Šta je sa zavišću i ljubomorom? Često se to u odnosima istog pola dešava. Dobro, znamo za posesivnost i ljubomoru kod partnerskih odnosa. Ali šta je s prijateljstvom i kako to prevazići? Da, nije jednostavno i na neki način zato biramo prijatelje koji nam u tome, koji mogu da se nose sa našim osobinama. Slušala sam mnogi mlade žene koje kažu da biraju prijateljice slične sebi. To znači da su dovoljno jake, da su dovoljno dobre u svom poslu, baš da ne bi bilo tolike zavisti ljubomore, ali ljubomore je pratilac života. Dakle, bitno je da ona ostane u granicama, kao i u partnerstvu, da ona ostane u granicama, da kažemo, prihvatljivog. Da ona bude, ne da budemo ljubomorni na svoju prijateljicu da bi je saplitali, kao što to kod neurotične ljubomore imamo, nego da bi nam to bila kao neka vrsta, da kažem, želim i ja to. Znači, kao neka vrsta podsticaja. Tada ta vrsta ljubomore ne smeta. To je ta zdrava zavist. Međutim, kada to pređe u želju da nekog diskreditujemo, da nekog spuštamo, da nekog omalovažavamo, onda se već radi o toj nekoj drugoj vrsti ljubomore. Gordana, kako su preosetljive osobe u partnerskim odnosima? Zapravo, gledali smo iz njihove vizure. Kako se odnositi prema ljudima koji su preosetljivi? Pošto šta god da im kažeš, možeš da ih povrediš. Tačno.
To je tačno, ali Jelen Aron kaže da su ovakvi ljudi i veoma sposobni zbog svoje emotivnosti, strastvenosti i veoma su talentovani za ljubav. A sa druge strane, šta znači to? Oni vrlo često imaju burna prijateljstva, neki od njih ne ostaju u partnerskim odnosima često. Ili, naravno da su češće monogamni, dakle više im odgovaraju stabilni odnosi sa nekom osobom, porodični odnos i sigurnost, naravno. To je ono što njima u suštini, što njima prirodna sredina, a s druge strane oni su dobri kao partneri, s obzirom da su lojalni vrlo često, znači ljudi cene njihovu kreativnost. Ako se odluče za partnerski odnos, mogu da budu i sami? Mogu da budu sami, da, ali onda obično teže da izgradi prijateljske veze. Dakle, ta vrsta zatvorenosti i ova crta nemaju dodirnih tačaka. Takvi ljudi zapravo žele da komuniciraju često. Da, dobro, ne može se generalizovati da li su zatvoreni ili nisu, različiti su svakako. Evo, mi smo pripremili i za naše gledaoce jednu knjigu, Ranjivost, Elaine Aron, Prevazilaženje emocionalne preosetljivosti u izdanju Psihopolisa. Jeste, mogu samo da kažem da je knjiga, da kažemo, izuzetna, da je zasnovana na jednom višedecenijskom radu autorke, da je ona vodeći ekspert zaista u svetu. Da. Lepo je da se zaista psiholozi bave različitim pojavama i tipovima ličnosti, jer ako prepoznate i sebe i druge, mnogo će vam biti lakše. Ja smatram da u savremenom životu je vrlo teško snaći se i često nam je stvarno potrebna stručna pomoć. I opet ću citirati mog omiljenog psihijatra, to je dr. Slavica Đukić-Dejanović, koja kaže, ako idete kod lekara kad vas boli noga, kuk ili glava, naravno i kad vas boli srce ili duša, i tad vam treba lekar. I nemojte se ustručavati da potražite stručnu pomoć, savjet i da tako sebe unapredite i svoje porodične odnose. Hvala doktor Nikić, Gordani Nikić, koja je bila sa nama. Hvala i vam. Posle vesti i jedne kraće pauze sa nama će biti Goran Vesić, Uroš Davidović, Dejan Reljin. Biće puno interesantnih tema. Ostanite uz Happy. Marija?